patron, ne dam nikom da te prati, s tobom diše, da se kiti tvojom slikom, tjeram vjetar, tjeram kiše. Svako nosi svoje brijeme i u srcu ljubav sklanja. Pođi spati, već je vrijeme, budi dobar, lijepo sanja. Ne dam vjetru da te dira, ne dam kiši da te kvasi. Samo noć nek tiho svira, samo večer nek te krasi. Svijeće zvijezde s tobom leći, pune tajnih putovanja. Prije sna ti moram reći, budi dobar, lijepo sanja. Pali vatru da ispustim vas, nežno ljubiš mi vrat kao stranac u noći. Iz mog sna obećaj mi da smo život ti i ja. Jedna olujna noć, mokra sva od prodira, u meni sve gori pod rukama tvoj. Ja umijem sad, oh no, no. Obećaj mi da smo snaga valova, podivljali žal, napreli mu s nama. To čarobno jutro u očima moj, kad tvoja sam sva. Lepo, Kristina Denić i Miodrag Stojanović, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Vi volite ovako da pevate ranom zorom. Varijanta. Pa dobro, nije baš vreme za pesmu, ali vi ste pravi profesionalci. Ja predviđam da je pred vama lepa muzička budućnost. Kristina, gledamo te u Zvezdama Granda. Koji je sad to krug? Ja nikako to da... Pa sada sam došla do petog kruga. Tačnije, peti krug bi trebalo da se snima sad maja, u toku, znači, u toku maja meseca. Znači, dobra si, odlično pevaš, čim te žiri. Trudim se. I produkcija podržavaju. Da, za sad stvarno se ide kako sam i planirala. Dolazite mi iz Leskovca, ali ste tako da. U Beogradu i nisam primetio da imate taj leskovački. Nemo ovdje da krijemo to. Dobro. Mi je održati, ti koliko dugo sviraš gitaru? Pa, skoro, to jest, 10 godina, ne znam ja. Godina gore dole. Vas dvoje ste drugi put srećete u životu, ali da. Evo, nadam se da ćete u narodnom periodu da. Lepo sarađivati. Pa imamo planova. E kako se bira repertoar? Jel konsultuješ nekoga ili pa, sama pa šta bude? Ili šta ima od matrica pa se to peva? Jel postoji neka priprema? Pa da, mislim, vezano za Granda, uglavnom ono, biram što mi najviše odgovara i gledam da to prezentujem na najbolji mogući način. Ukoliko nemaju matrice, onda se ja potrudim da to nabavim i tako.
Lepo se vi tamo sve družite, koleginice, pa, slatko je sve to lepo, međutim vi ste i konkurencija na neki način. Pa jesmo. Pa mislim, mi smo stvarno svesne svega i da prosto u tom takmičenju, pored pevanja, mora biti scenskog nastupa i izgleda. I, tako da mi stvarno moramo da se potrudimo u vezi svega i prosto tako držimo se, pa ono koja, prosto nekom je nekad dan, nekad nekom nije, tako da stvarno dešavaju se neočekivane situacije. Tako. Sve to lepo, uvežbana si, sve si to lepo zamislila, međutim, kad staneš tamo? Da, pa desi se. Pa iskreno, u početku sam imala dosta treme, sada već ne, pošto ono, meni je dok ja upoznam malo teren, dok vidim šta kako ide, posle toga već ono, to je samo neka pozitivna trema koja i treba da je prisutna. Žiri te je podržao, dopada u njim se, da. Ako pevaš i produkcija, lepe su i kritike. Da, moram da priznam da sam ja ono malo samo sebe iznenadila u četvrtom i trećem krugu. Ja sam ono stvarno dala svoj maksimum. Tada uopšte nisam ni imala treme i to je stvarno ono bilo onako kako sam ja želela da izgleda i drago mi je što sam to i uspela. Hoćemo ući negdje da vas slušamo, gledamo, ti možda negdje radiš u gradu? Pa da, radim, ali zvaćemo vas. Ako bude nešto. Da, da. Ako ćemo još nešto da čujemo, šta ćemo čuti? Može, sad ćemo čuti jednu italijansku pesmu. Ajde. Che questa mia canzone arrivi a te. Ti porterà dove niente, nessuno l'ascolterà. La canterò con poca voce, sussurrando te la. E arriverà prima che tu ti addormenterai. E se mi sognerai, dal cielo cadrò. E se domanderai da cui risponderò. Sognami se nevica, sognami sono nuvola, sono il vento e nostalgia. Sono dove vai. Ružica si bila
jedna u mom srcu. Ružica si bila moja, ali nije za tebe divlja kupina. Ni čovek kao ja. Prava, ti nisi više moja draga. S vremena na vrijeme, kao da čujem stope, ko da ideš preko mog praga. S vremena na vrijeme, a znam da nemam prava, ti nisi više moja draga. Bravo, odlično. Da li možemo da očekujemo neku tvoju autorsku pesmu? Jesi o tome razmišljala? Pa da, tačnije, ja već imam jednu urađenu pesmu. Radi mi je Peđa Medenica i Angie Mavrić. Tako da, mislim, ono, čekat ću da se sve to završi. Priprema, pa dobro. Pa onda... Lep spot. Da, imam sve to u planu. Kako se tebi čine zvezde što ih gledamo na Grandu i uopšte nastup? Pa nije da sam nešto mnogo pratio, ali ja pratio sam Kristinu, eto, čisto zbog poslovne saradnje. To je jedino što sam video, ali potrudit ću se u buduće da budem više upućeniji. Mislim, trebalo bi, odakle? Pa dobro, Kristina je talentovana i mlada i pred njom, ja dam se lepa budućnost. I čini mi se da te malo izdvajaju ti zabavnjaci od pa da. Jako vas je puno i treba se izdvojiti na neki jeste način. Jeste, u početku... Čini mi se da i ti o tome radišiš da budeš malo drugačija od ostalih. Da, kada sam se prvi put pojavila, mislila sam da ono, možda bih trebala da se uklopim, bila sam malo skeptična, kao to ipak Grand, narodnjaci, mislim sam, žiri je takav i onda sam možda u početku ja malo lutala, eksperimentisala, što se baš i nije isplatilo. E onda sam stala i rekla dosta više, sad ćeš da pevaš ono što tebi odgovara i u čemu se ti najbolje snalaziš i to je stvarno ono, baš dobro delovalo i oni su oduševljeni i meni je drago zbog želim toga. Želim vam puno uspeha. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala na pozivu.